Możesz samo do... Możesz do pola jeszcze... Nisam te czuła, co si rekla? Myślę, że jestem trudna. Zadnje dwie rzeczy samo nisu te rozumiem. Sam trudna. Biću tata. Ljudi, bit ću tata. Ljudi, bit ću za sve radne noći kuće. Bit ćuš mama, bit ću tata. Mile! Sreću, bit ću urodnje. Mile, prestani, šta ti je? Što pa treba? Treba da budem ushićen kako ne... Ne treba, ne treba. Kako ne treba? Pa nisam rekla da ćemo da imamo bebu. Kako nisi rekla? Nisam, rekla sam da mislim da ćemo da imamo bebu. Ali sigurno te nešto navjelo da pomisliš da ćemo da imamo bebu. Jeste. Ja sam muškarac koji sve razume i može da sluša o tim stvarima, tako da slobodno možeš da mi kažeš šta je. Dobro, mile, kasni mi 5 dana, svako jutro mi je muka, spava mi se i nisam sva svoja. I stvarno mislim da sam u drugom stanju. A jel nemaš policističke jajnike? Nemam. Jel ti nisu bolne? Ma daj, molim te, mile, šta ti je? A kako ćemo da saznamo? Ovako. Šta će ti vlažna maramica? Vlažna maramica? Vlažna maramica? Idem do toaleta. Imamo i sapun tečni. Mene sad stislo. Sipajte, ljudi, sipajte sami. Uzmite to iz šanka. Sve da račun kuće, jeste?